Evo sad tebe snimam. Vidiš šta ovo radiš. Vidiš šta ovo ti praviš. Kupovka. Ja sa kečapom? Ja neću. A znam da ne jedem majonez. Ajde, evo idemo. Dakle, nema. Isto onaj Simpsona. Idemo, može, sjeli se i ništa ne gledaj. Ko želi da putuje sa nama, sad može. Šta će meni pare i problemi? Ja neki dan govorim. Gdje je to ništa ona? Nakon što sam doma. A gdje je? Ja, pa nema veze toliko. Hvala.
A evo, po 50 maraka. C'est pas possible. Sad će valjda samo da vidite bravo. Onda jarane hrane provedem tamo nekad utri. Yeah.